I sledeći naš govornik je gospodin Vladan Glišić. Poštovano predsedništvo, poštovane kolege poslanici, poštovani ministre, ja neću glasati za neke od ovih zakona, a za neke ću glasati protiv. Pre svega, u ovih svojih 5 minuta ću probati telegrafski da objasnim o čemu se radi. Neki od njih su takvi da projekti za koje se uzimaju zajmovi otvaraju mogućnost za korupcijske manipulacije. Pre svega, da krenemo od toga da mi već danas vrlo dobro znamo da birokrate u Briselu i Berlinu nisu imune na korupciju i to zna cela Evropa. Što se tiče naših političara, nikad nismo ni verovali u to i onda da krenemo po ovim projektima. Projekat rehabilitacije sistema daljinskog grejanja u Srbiji, to je projekat od 30 miliona evra gde se mi zadužujemo. Ima jednu klauzulu u kojoj kaže da će KfW, to je Nemačka razvojna banka, uzeti proviziju od 150.000 evra za takozvano organizovanje poslova. Znači oni nas zadužuju, ali u isto vreme mi moramo da plaćamo ono što je kamata i što su garancije i sve ostalo što ide za određeni kredit, za zajam, a oni uzimaju 150.000 evra za organizovanje posla, kao da ceo naš državni aparat to ne može da uradi. S druge strane, u projektu energetske efikasnosti u objektivima javne namene, to isto se dešava sa 100.000 evra provizije. Znači, na neki način mi ovde plaćamo jedan danak kolonijalni koji govori o tome kako posle svih ovih promena u Americi, u Evropi, posle COVID epidemije dolazimo u situaciju da nas ponovo postrojavaju i ograničavaju naš suverenitet. Takođe, tamo gde možemo videti da neki naši službenici državni mogu da koruptivno manipulišu ovim projektima jeste na tom čuvenom vodosnabdevanju i prečišćavanju, projektima za prečišćavanje. Tu imamo navedeno da je nelocirano gde će biti vodovodi organizovani, to je gde će vodovodi biti izgrađeni, već se kaže oko 60 opština, znači lokacijski neodređeno. A imamo iskustvo da tamo gde je KfW radio u regionu su te vodovode gradili u opštinama gde decenijama nema nijednog stanovnika, ali je to odgovaralo nekim lokalnim tajkunima za neke njihove vile i druge privatne potrebe. Takođe, u svim tim stvarima vi vidite da kada se govori o prečišćavanju voda, imate neverovatnu rečenicu da će prečišćavanje biti, to je postrojenja za prečišćavanje će biti najverovatnije u Čačku, Nišu i Kragujevcu. Znači, nije ni određeno da će biti tačno lokacijski, već najverovatnije. Znači, to je prostor za određene manipulacije, zbog toga neću glasati za ovo. Međutim, ono što želim da vas podsjetim jeste da smo mi nedavno, to je svi kao većina, glasali za zakon koji je uveo mogućnost obavezne imunizacije, to je vakcinacije. Sada hoću vas podsjetim da mi, ako hoćemo branimo svoj suverenitet, moramo ga braniti tako što nećemo glasati za ovakve zakone, za ovakve zajmove, za ovakve kredite, ali isto tako deo našeg suvereniteta je i vakcinalni suverenitet. U ovom trenutku kada su i Svetska zdravstvena organizacija posle mnogih afera obrukani i kada je vrlo malo poverenja u njih, u trenutku kad su neki koji danas su ovde bili pominjani, a predstavljaju nam se u javnosti kao veliki borci za naše zdravlje, 2009. učestvovali u aferama svinjskog gripa kada smo preko 2 miliona evra više platili vakcine nego što je trebalo i kada se ispostavilo da je istraga vođena i protiv funkcionera Svetske zdravstvene organizacije. Mi dolazimo u situaciju da postoji veliko nepoverenje našeg naroda prema našim zdravstvenim institucijama, pogotovo svetskim zdravstvenim institucijama. Sam predsednik vaše stranke je rekao da raste nepoverenje u vakcinaciju. Ja kao čovjek koji nije medicinske struke ne mogu se baviti takvim stvarima, ali se mogu baviti pitanjem zašto se ne nastavlja po pitanju vakcine i vakcinacije tema toga da je Ruski fond za direktne investicije našem Torlaku nudio da učestvuju u proizvodnji vakcine Sputnik V. Da učestvuju u proizvodnji i da na taj način najbolje znamo kakve će sastojke sadržati ta vakcina i da na taj način najbolje zaštitimo zdravlje naših građana. Sputnik V vakcina je po svim svojim naučnim standardima i po odnosu bezbednosti, znači radi na ljudskom adenovirusu, a ne na majmunskom adenovirusu koji je vrlo rizičan i ne znaju posledice, sa stanovišta cene i sa stanovišta efikasnosti koja treba da ide do 95%, je nešto što može da se ponudi našem narodu kao najsigurnije, ali mi ne uzimamo da je to najsigurnije, već dobijamo ponudu da učestvujemo u proizvodnji te vakcine, što nam Pfizer i slični nikako neće ponuditi, već će nas doživljavati kao Zamučića, uz to će nam prodati desetine hiljada frižidera, pošto njihova vakcina mora se čuva na 70 celzijusa stepeni. Znači, sve to govori o tome da mi gubimo ovakvim predlozima zakona o zajmovima, gubimo ne samo našu finansijsku suverenost, jer moramo plaćamo neki danak koji nije predviđen normalnim kreditnim uslovima, nego i našim neodgovornim odnosom prema onima koji nam nude vakcinu, gubimo i vakcinalnu suverenost. Zato treba da vas podsjetim da obratite pažnju kao vladajuća većina da se to ne dešava, jer će jednog dana ovo biti istorija, a ljudi će se sećati kako ste vi glasali. Hvala vam. Gospodin ministar. Hvala puno. Uvaženi narodni poslanici, najpre gospodine Glišiću, vidim da ste postali ekspert za i vakcine i savete u oblasti zdravstva. Ja sam razumeo da ste vi advokat, ali ako ste promenili profesiju, to je dobro za vas. Želim vam puno uspeha i sreće u tome. Ono što je za građane Srbije važno, dakle, Srbija se mnogo bolje nego i mnogo razvijenije zemlje nosi sa pandemijom koronavirusa. I ono što je predsednik Vučić i rekao, radimo na tome i prvi ćemo veoma brzo imati prvi kontingent vakcina i time ćemo do kraja ove godine već krenuti sa vakcinacijom građana Srbije. Vama puno sreće, naravno, u vašem novom poslu i novim aktivnostima. Po pitanju, i kada su u pitanju vaši komentari koji su vezani na sporazume, par stvari koje treba naglasiti da bi građani Srbije imali tačnu predstavu oko toga šta ste vi rekli. Dakle, sporazumi sa međunarodnim finansijskim institucijama. KfW je Nemačka razvojna agencija. Nemačka, podsjetiću vas ako ne znate, je ekonomija broj 1 u Evropi. I veoma je važno da mi razvijemo naše odnose i da zajedno sa njima, sa takvim agencijama, radimo na poboljšanju i infrastrukture i kvaliteta života građana Srbije. I upravo rad sa takvim agencijama vam smanjuje mogućnost korupcije, s obzirom da prilikom svakog projekta morate da poštujete njihove procedure, način na koji one rade i to uvek dovodi do bolje realizacije na terenu. Rekli ste da se, ako se ne varam, da, važnost projekata, to je posljednja stvar koju sam upisao ovde, dakle, bili ste protiv sporazuma o zajmu sa Bankom za razvoj Saveta Evrope u vezi projekta vodosnabdevanja, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Reći ću vam da bih voleo da su se ti projekti u nekom prethodnom periodu završili. Da su ovi koji su bili mnogo pametni pre nas sve to završili. Da su uradili i autoputeve, da su izgradili i kanalizacijnu mrežu i vodovodnu mrežu i fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. A vidite, neko je ostao bogat i postao bogat za 619 miliona evra, a nije uradio kanalizaciju. Ako govorite o gradu Beogradu, recimo pogledajte levu obalu Dunava, a u Srbiji takođe imate veliki broj lokalnih samouprava koje nemaju ni odgovarajuću kanalizacijnu, ni odgovarajuću vodovodnu mrežu, niti fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Nama je u projektu i programu Srbija 2025 upravo to prioritet, da nakon godina fiskalne konsolidacije sada i uprkos pandemiji COVID-19 ne odustanemo od tog projekta i da svakom domaćinstvu, svakom građaninu Srbije obezbedimo i priključak na kanalizacionu i priključak na vodovodnu mrežu i u svakoj lokalnoj samoupravi i fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. To se zove borba za bolji standard građana Srbije, to se zove borba za kvalitet, za bolji kvalitet života, to se na kraju krajeva zove borba i za svu onu infrastrukturu koja je, nažalost, zbog onih koji su u prethodnom periodu vodili Srbiju i dalje nedostajuće. Dakle, Srbija 2025, ovaj sporazum sa Bankom za razvoj Saveta Evrope nam upravo omogućava da u najvećem broju lokalnih samouprava već koliko naredne godine krenemo da radimo na tom velikom projektu. Kada budemo sa tim krenuli, naravno da ćemo sa tim završiti upravo u korist svih građana za kojima je ovo neophodno. Hvala puno. Zahvaljujem gospodinu ministru. Gospodin Vladan Glišić, replika. U redu. Gospodine ministre, vi ste ministar jedne vladajuće većine u kojoj jedna vladajuća stranka je, zahvaljujući tome što su izborni uslovi nenormalni i zahvaljujući tome što je izborno zakonodavstvo nenormalno, dovela do toga da sam ja jedini i slovima jedini opozicioni predstavnik srpskog naroda u ovoj Skupštini. Znači, u ovoj Skupštini kao jedini opozicioni predstavnik srpskog naroda ja jedini mogu da pričam i o vakcinama i o kreditima i o svemu tome, da na taj način pokušam da pošaljem poruku onu koju veliki deo našeg naroda želi da čuje, a to u stvari da vas pita kako vam možda ne smeta to da imate Skupštinu koja je isto kao partijski kongres. Znači, u tom smislu, kada, gospodine predsedavajući, opomenite kolege iz Srpske napredne stranke da mi ne dobacuju, oni nisu sposobni da čuju ni ovu malu blagu kritiku koju ja u ovom parlamentu iznosim. Znači, bilo bi pristojno da bar ćutite ako niste bili spremni u svojoj stranci da se izborite za to da se ne desi da imate partijski kongres umesto Skupštine Srbije. Znači, u tom smislu, ja jesam advokat i kao advokat sam, kao opozicioni poslanik, zadužen da pričam onome što u ovom parlamentu ne mogu da pričaju ljudi koji su uplašeni po pitanju vakcinacije. Obavezan sam da pričam onome što u ovom parlamentu ne mogu da pričaju ljudi koji su zabrinuti zbog zaduživanja naše zemlje. Iako kao advokat u predmetima u kojima se bavim moram da se pripremim i da znam sve to. A zahvaljujući onoj vlasti koju ste vi prozvali, a koja nema nikakve veze sa mnom, jer nikad nisam bio u toj vlasti, mi imamo Poslovnik koji je toliko nedemokratski da je jedini predstavnik opozicije i srpskog naroda, to sam ja, ima samo 5 minuta da se obrati u ovom veću i ovoj Skupštini. Znači, sve su stvari to koje je Srpska napredna stranka, da je bila korektna i poštena prema ovom narodu, u svojih 8 godina apsolutne vlasti mogla da izmeni, a nije izmenila, jer nastavlja sve ono što je prethodni režim uradio. Zahvaljujem. Sledeći je gospodin Aleksandar Martinović, replika. Zahvaljujem se, gospodine predsedavajući. Pa prosto je neverovatno da u Narodnoj skupštini Republike Srbije čujemo da je gospodin Vladan Glišić jedini predstavnik srpskog naroda. Pa koga predstavljaju svi ljudi ovde koji sede u Narodnoj skupštini? Pa valjda smo mi pre svega i pre vas predstavnici srpskog naroda, s obzirom na broj dobijenih glasova na izborima koji su održani 21. juna. To što vi imate 5 minuta, gospodine Glišiću, da ne bi građani bili u zabludi, to je vaš izbor. Vi ste se sami opredelili da budete samostalni poslanik i da izađete iz poslaničke grupe preko koje ste ušli u parlament. Jer vi u parlament niste ušli kao Vladan Glišić, nego sa liste Aleksandra Šapića. Ja neću da ulazim, to je vaša stvar zašto ste vi iz poslaničke grupe izašli, ali da ste ostali u vašoj poslaničkoj grupi, imali bi daleko više vremena za diskusiju. Kao samostalni poslanik, kao poslanik van poslaničke grupe, imate 5 minuta kao i svi ostali samostalni poslanici. Ali ima nešto mnogo važnije što hoću da kažem. Juče je predsednik Republike Aleksandar Vučić rekao, ja ću sad da ga citiram, mi smo deo COVAX-a. Ako Evropska unija nabavlja Pfizer, i mi ćemo. Ne pitamo koliko košta. Ako nabavljaju Modernu, i mi ćemo. Ali razgovaramo i sa našim kineskim i ruskim partnerima. I sa Britancima. Razgovaramo sa svima, ne bili smo što pre došli do vakcine. Moje pitanje, ne samo za gospodina Glišića, pošto mislim da je on tu možda i ponajmanje odgovoran, ali moje pitanje za ljude poput Dragana Đilasa, za ljude poput Šolaka, za ljude poput Jugoslava Ćosića, koliko su to respiratora, skafandera, lekova oni nabavili? Oni koji su bogati, pa skoro isto kao i Autonomna pokrajina Vojvodina. Budžet Dragana Đilasa je tu negde sa budžetom Autonomne pokrajine Vojvodine. I moje pitanje, pitanje Srpske napredne stranke, za one koji plaše građane svakoga dana, kako će Vučić da ih otruje nekom američkom vakcinom, šta ste vi uradili da pomognete građanima Srbije? Evo šta su uradili, poštovani građani Srbije. U predizbornoj kampanji toliko o ravnopravnosti, toliko o jednakosti, toliko o objektivnosti medija i toliko o neslobodi medija u diktatorskom režimu Aleksandra Vučića. Srpska napredna stranka je za emitovanje 28 spotova na televiziji na Šolakovim televizijama, znači N1 i Nova S, evo završavam, platila 3,9 miliona dinara, a Đilasova stranka, odnosno ta takozvana udružena opozicija Srbije koja je bojkotovala izbore za anti-bojkot spotove kojih je bilo 408, znači naših 28, a njihovih 408, platila je 1,2 miliona dinara, što znači da je nas iz Srpske napredne stranke po jednom spotu koštalo 139.285 dinara, a gospodina Dragana Đilasa njegov spot je koštao, zamislite, 2.941 dinar. To su oni koji građanima Srbije svakoga dana, koji svakoga dana plaše građane Srbije kako će Vučić da ih otruje vakcinom, kako preko vakcine će da im ugradi nekakvu 5G mrežu u moždani sistem, pa će moći 24 sata da ih prati gde se nalaze, šta rade, s kim se sastaju i tako dalje. To su oni koji kažu da ništa ne valja što smo uradili u vreme ove epidemije, ali nikako da objasne građanima Srbije šta je to što su oni uradili bolje od Vučića i bolje od svih nas i bolje od Ministarstva zdravlja i bolje od kriznog štaba, da imamo više lekova, više skafandera, više respiratora, manje bolesnih, manje umrlih. Nisu uradili apsolutno ništa. Da stvar bude gora, oni su u jeku epidemije nastavili da rade ono što su radili kad su bili na vlasti, da se bogate preko televizijskih sekundi. Pa sram vas bilo, dok ljudi umiru, dok se Vučić zajedno sa ljudima iz kriznog štaba, iz Ministarstva zdravlja bori da što pre stigne vakcina. Imaćemo vakcinu pre mnogih evropskih zemalja. Evo, možda već u decembru ili početkom januara. Šta radi Dragan Đilas? Ono što je radio i dok je bio ministar, dok je bio Tadićev šef Narodne kancelarije, izmišljenog državnog organa koji nigde ne postoji u Ustavu i u zakonu, dok je bio gradonačelnik Beograda, čovek radi isto ono što je radio i dok je bio na vlasti u vreme epidemije. On se bogati. On se bogati i sa pozicije jednog bogatog čoveka, prebogatog po svim mogućim i evropskim i svetskim, a pogotovo po srpskim standardima, svakoga dana nam soli pamet kako ne valja ništa, kako ćemo vakcinom da trujemo ljude. Mi ćemo da trujemo ljude, mi koji smo prvi u Srbiji, posle ko zna koliko godina, doneli jedan pronatalitetni program kako da pomognemo srpskim porodicama da imamo što više dece. Znači, mi ćemo da ubijamo našu decu, a učinili smo sve da u Srbiji bude više dece. Ja ne mogu ništa drugo da vam kažem nego sram vas bilo za sve ono što ste uradili građanima Srbije do 2012. i za ono što radite i dan danas. Bitange, kriminalci i lopovi. Zahvaljujem gospodinu Martinoviću. Replika, gospodin Vladan Glišić, uz molbu eto da imamo razumevanje za drugačiji stav i da pokažemo da ova Skupština ima svoje dostojanstvo koje štiti. Gospodin Vladan Glišić. Gospodin Martinović me dovoljno dugo poznaje u politici i zna da nikad nisam osporavao legitimitet onoga koji je dobio preko 60% glasova na izborima. Prema tome, nisam nijednog trenutka rekao da sam ja jedini predstavnik srpskog naroda. Ne znam da li je gospodin Martinović dobro čuo, ja sam rekao da sam jedini opozicioni predstavnik srpskog naroda. A jedini opozicioni predstavnik srpskog naroda sam baš zato što sam odlučio da izađem iz poslaničkog kluba koji je postao deo vaše vladajuće većine i da nema mene kao jedinog opozicionog predstavnika srpskog naroda, vi ne biste mogli da čujete ovo što vam govorim u ime tih ljudi koji su nezadovoljni vašom vlašću, a nisu svi i veliki deo njih nije podržavalac onih koje ste vi malo prekritikovali. Zato u tom smislu nastavit ću da zastupam opozicione stavove i hoću da javnost Srbije zna, i pogotovo ona javnost koja nema svoje predstavnike u Skupštini Srbije sem mene, na jedan čudan način dobijenog, da ovoj Srbiji treba opozicija koja će biti spremna da prizna ono što vi dobro radite jer vaši birači su samo danas vaši birači. Vrlo brzo neće biti više vaši birači ako nastavite da se ponašate kao stranka koja Srbiju pretvara u jednopartijsku državu. Zato što mnogi od onih koji mene podržavaju i moju narodnu mrežu žele da vide opoziciju koju ne možete da spočitate ono što stalno spočitavate ovima koji su vladali do 2012. A ne zaboravite, vi vladate evo već 8 godina, to je, kad biste imali normalne izborne cikluse, to je 2 izborna ciklusa, i zadržavate mnoge tekovine onih koji su vladali do 2012. Da ne govorimo o kadrovskoj strukturi zbog koje mnogi članovi vaše stranke su nezadovoljni i mnogi članovi vaše stranke neće biti spremni da glasaju za vas, jer su mnogi, kako ih vi zovete, žuti, sada u vrhu vaše vlasti.